si jo, jo imao sve jedan snimak, promi. Ali sve? Da, da. Jel te sramota bilo kad si gledala? Ali pa nije da me sramota, nego znaš šta? Ovaj, jeste da se... Nije me sramota, nego... Ne, dobro, ne znaju ljudi kako je to. Ne mogu nekim ljudima da objasnim situaciju da kako je biti u zatvorenom prostoru sa toliko ljudi, deliti sve sa njima, biti, znaš, da još iz dana u dan, da, još, da, odeš. Da, i iz dana u dan non stop te konervira, non stop te neko podjebava, razumeš, neki ljudi to ne mogu da shvate, i onda me razapnu na krst, pa mi svašta kaže, i onda... Tako već kažu, što ja, što prsneš? Kako bre, druže, da ne poludim, pa ti ne znaš. Da, čutiš, utiš, onda odeš, neko laže, maže. E, pa to, bre. Ali ovaj, krivo mi je, ja znaš. Ja sam primetio da ljudi što... u kući ne vide realnu sliku. Niko ne vidi, ali niko. Oni misle da, stu, da, oni misle da treba da se svađamo i pičkaramo za stolom, to ljudi ne vole. Ja to kažem. Ne mora, ja sam baš ispratila ono, gledala ljubav, sam ljudi šta kad baš ono... Ima ovaj ispromozak, da treba ovako, treba ovako, treba ovako. A mi će. Isto gazivo nam, mislite. To ljudi vide da ona glumi, da sve napada. To se vidi, Saško, se sa te, preko tebe vidi da je on, da glumi, da sve to što radi je fake.